Hvala gospodine predsjedavajući, gospodine ministre sa saradnicima. Dakle, nema u sali ovog visokog zdanja nekog ko ne smatra da su zakoni koji se tiču očuvanja naše životne sredine i zakoni koji su vezani za ekologiju nisu bitni. I naravno da jesu bitni i naravno da svako ko misli o svojoj životnoj sredini na takve stvari dobro gleda. Međutim, s obzirom da mi pripadamo različitim političkim opcijama, logično je da imamo i neke različite poglede koji možda vode ka ostvarenju istog cilja, dakle ne možda nego sigurno. I ja sam ovde čuo mnogo puta da kada je neko ministar, nije važno kojeg je obrazovanja užeg da bi bio ministar resora kome pripada. Kod vas video sam da ste završili Šumarski fakultet i da je to nešto što je Bogu hvala vezano sa oblasti kojoj se bavimo, ali sam tada kada sam čuo da to nije važno, čuo da su ministri političari i sad kada uzmemo pa otvorimo na primjer Wikipediju vaše ime, prvo što izađe piše političar. Dakle, vi ste političar. To može vama da se ne sviđa ili da vam se sviđa, vi volite to svoj posao, to sam juče se uverio, ali kao političar imate jednu posebnu vrstu odgovornosti da morate da pazite na svaku vašu izgovorenu reč, a posebno na reč koju kažete kao ministar jedne vlade. Ja nisam bio u danu kada ste vi obrazlagali zakon jer sam bio drugim skupštinskim obavezama vezan i onda sam pročitao stenogram. Ovo što ste rekli u stenogramu, gospodine ministre, za mene je užasno. A rekli ste, ja vas citiram, političari će se dogovoriti o tome da li tu postoje neka otvorena pitanja i da li granica može biti ovakva ili onakva, ali ono što je važno sa našeg ekološkog aspekta, i već tu počinjemo da se slažemo, za nas nisu u ekologiji važne granice. Znate, za mene koji pripadam Srpskom pokretu Dveri su mnogo važne granice, i meni su mnogo važnije granice nego 255 vrsta ptica i 190 zemalja, 29 verifikovanih vrsta slepog miša i 4 koje možda imamo ili nemamo, a da pri tome ne negiram da je i ovo izuzetno važno. I miševi, i sove, i ptice retke, i Karpati i to. Ali ovakvu izjavu vi, koliko god da volite svoj posao, morate da vodite računa da jednostavno je ne izgovorite. Juče ste rekli da ste vi otvoreno ministarstvo i da ćete biti kamen spoticanja za mnoga nepočinstva koja mogu nastupiti. Slažem se da ste otvoreno ministarstvo. E sad, ja vam sad pričam jedan problem koji sam krenuo da vam pričam 18. maja u vidu poslaničkog pitanja. Naravno, dobio sam ja odgovor, a kao ozbiljan čovek, neću da izrazim sumnju, odgovore pišu vaši saradnici i to je normalno. I juče ste rekli da mi kao narodni poslanici treba da vam damo dodatne informacije da bi se o nekim stvarima na vreme reagovalo. Dakle, tada sam ja u mom pitanju vama pitao da li je tačna informacija da će se u fabrici Eurotaj u Kraljevu, ja sam narodni poslanik iz Kraljeva, raditi kamenovanje i beljenje Teksasa i da li znate gde je fabrika locirana i da li znate da će otpadne vode iz te fabrike morati da idu u sliv reke Morave i da li znate koja ekološka zagađenja i svega toga mogu da nastupe. Dobio sam odgovor koji je meni bio, ajde da ne kažem, tražim neku lepu reč. Kaže, imajući u vidu sve navedeno, vi ste meni gore nabrajali članove zakona, u ovom trenutku ne postoje podaci o konkretnom postrojenju koji će biti u fabrici. Meni je zasmetalo da ministar jednog ministarstva ne zna šta će raditi fabrika u Kraljevu koja se pompezno najavljuje, a ja sam tada rekao da će raditi beljenje Teksasa, kamenovanje Teksasa. Pošto niste imali informacije i do tada ih niste imali, evo ja ću da vas obavestim da je u noći između subote i nedelje betonirana donja ploča bazena, umeđu vremenu su stavljene i bočne strane i da problem
koji tu može da nastupi je posebno veliki. A zašto je on veliki? Malo pre mene cenjeni kolega je pričao o, ne znam, poglavlju 27. Mene ta poglavlja uopšte ne fasciniraju iz prostog razloga što sam ja protiv Evropske unije. Ja se radujem da će ta lažna tvorevina da se raspadne, a ako budemo imali sreće sredstva iz tih IPARD fondova ćemo mi da prepristupna povučemo i to će se raspadne i kako bi rekli mi tu možemo i dobri da budemo. I upravo tu nastupa problem. Investitor je Turska. Turska nije član Evropske unije. Odgovorno vam tvrdim da mere koje preuzima u smislu ekoloških normi država Turska ne poštuje pravila Evropske unije. Šta ćemo da radimo, ministre? Ta fabrika se pravi u Kraljevu. Rekao sam vam noć između subote i nedelje, proverite, donja ploča je urađena, doći ćemo u situaciju da će fabrika da se napravi, da će nam ući određena prljava tehnologija, da će se voda koja će nastajati izlivati u sliv Zapadne Morave, o tome sam vam pričao 18. maja, i mi ćemo onda, kada se sve to desi, da shvatimo da Turska nije Evropska unija, da ne možemo da se uklopimo u neki standard i onda ćemo, šta? Ja sam zdravstveni radnik. Mi imamo bolje sprečiti nego lečiti. Tada sam vam kao otvoreno ministarstvu skretao pažnju, jer informacije koje ja imam, ne mislim da sam od vas obavešteni, možda dolazi iz nekih drugih krugova, znao sam šta će da rade, to će se uraditi i mi ćemo biti u relativnom ekološkom problemu. A ako vam kažem da taj deo gde će se ta voda izlivati je onaj deo koji vrlo često plavi, za poplave ste u Kraljevu sigurno čuli i znate taj problem koji mi imamo, tako je, mi ćemo taj problem dizati na još viši nivo. Dakle, ja vas kao građanin grada Kraljeva molim da na vreme, dok ne bude kasno, preduzmete mere koje su možda u vašim ingerencijama, koje možda nisu, ali ja vam kažem, vi ste ministar, kod vas su i štap i kanap, te u tom kontekstu da neke stvari poradimo. I još samo jednu stvar, kada pogledamo ove zakone, a malo pre sam rekao zašto je meni to bitno, kaže, sporazum između vlade Republike Srbije i vlade Republike Hrvatske o saradnji u oblasti zaštite životne sredine, to je ona vaša izjava, možda nesretno rečena, na ovaj način prezentovana. Znate, ti sporazumi sa Hrvatskom treba da se prave, ali mnogo, mnogo posle mnogih drugih sporazuma. Kada, zato je meni bitna ona granica, kada bude mogla u Vukovaru da stoji ćirilična tabla, moći ćemo i da pravimo sporazum sa Hrvatskom. Mnogo mi volimo druge, samo da pustimo da malo vole oni nas, nego, pošto ja volim Kraljevo, a vi ste otvoreni, molim vas, gospodine ministre, pogledajte ovaj problem koji sam vam rekao, postavljajuću pitanja koliko god budem mogao i svaku novu informaciju koju možda vi ne možete da imate, dobijat ćete da li ovako ili na neki drugi način. Hvala vam.